Gospodo, jeste vi studenti, recite mi? Šta kažete? Policija mi je dala pravo da snimam, inspektor policijski je sad bio tu i rekao je, snimate tamo i čovjek. Ne, ko si ti da bi ja tebi dao ime i prezime? Nemoj da mi otimaš telefon, već sam jedan puta napadnut. Ja sam na javnoj površini, na javnom skupu imam pravo da snimam. A nemaš pravo mene da... Jesi ti student? Jes. Jesi, šta studiraš? Institut za jebem ti majku i dete. Jel tako? Tako. Ti si pravi jedan gospodin, jel kod Vučića studiraš? Gde studiraš? Jel ti on dekan? Jes. Rektor, šta je? Lektor. Lektor? Jes. Kolektor? Tako. Dobro. Znači vi ste studenti? Jes. Šta učite trenutno, koji predmet? Prirodu i društvo. Jel patologija je kod tebe kao kod onoga, možeš samo da me ne guraš? Ne guram te. Ne guraš me, dobro. Evo videli ste studente koji žele da uči. Zaista neka fina gospoda. Dođite vamo slobodno. Zaobiđite gospodina, snimam ja sve. Samo ti snimaj, možda bude nešto od tebe, samo snimaj. Tu su agregati, goriva ima. Dobar dan. Dobro. Jeste vi student, recite mi? Meni delujete, možda ste i docent, možda ste vi od ovih profesora koji hoće da predaju. Jeste student ili kojim poslom ste vi ovde? Jel hoćete nam kažete? Jel može da se uđe tamo tu kod vas u šator? Ovo je jedan od retkih šatora u kojima, koliko vidim, još uvijek ima nekoga i radi ovaj agregat. Jel možete nam kažete zašto ste ovde? Ne? Hvala vam, vrlo ste ljubazni.